Sa našim domaćicama iz etno sela Gostoljublje s Miljom i Marijom danas pripremamo sok od paradajza. Naravno na tradicionalan, ali i na modern način. Za jednu pripremu potreba nam je pasterizator, a za drugu, verovali ili ne, mašina za pranje sudova. Za pravljanje jednog od najzdravijih sokova na svetu potreba nam je paradajz. Evo, nabrali smo paradajz, oprali ga. Sa nama su dve domaćice, Marija i Smilja. Jedna će nam pokazati kako se priprema sok od paradajza na tradicionalni način, a Marija je tu da nam pokaže kako to treba da rade danas savremene domaćice i kako to zapravo ona radi. Ajmo da krenemo prvo sa ovom tradicionalnom pričom. Znam da je vrlo važno da operemo. Tako je. I onda da krenemo da ga seckamo. Evo, Marija već uveliko počela da radi, ja ovde najviše zabušavam. A posle seckanja kreće mlevenje paradajza. Da. Dalje, Smilja. Kad zamenjamo paradajz. Dobro, evo ja ubacujem. Onda ćemo ga staviti u jednu šerpu. Dodat ćemo so, šećer. I evo. Malo konzervansa. Može tako, ko hoće, može i da ga prokuva. Zatvaramo flaše, stavljamo u pasterizator, pasterizujemo. Koliko nam je potrebno kilo paradajza da bismo dobili 1 litar soka? Pa ja mislim da treba više od kilograma, zato što imamo... Da, ovaj deo koji bacamo, da. Jest, evo ja ću sada da ovaj... Pošto ne odbacujemo ništa, ostaje i kožica i semenke i sve, znači imamo samo peteljke za... Ja ću samo gledalce da podsjetim da je vrlo važno da plod paradajza bude zaista dobar, da nema po sebi one piknice, da nije oštećen zbog toga što se kao takav ceo koristi. I podsjetit ću vas naravno da nutricionisti tvrde da je zapravo upravo ovakav paradajz napravljen kao sok ili kao pelat, da, zdravi u nutritivnom smislu čak i od svežeg paradajza za koji znamo da je izuzetno zdrav. Tu je i Marija. Marija, ti u poslednje vreme imaš jednu moderniju varijantu, bržu, ali čini se čak i nutritivno opravdaniju kada je ishrana u pitanju. Kako ti to radiš? Opravdanije u smislu da ja ni u šta ne stavljam konzervans, vinobrane i slično, jer ovaj, mi se bavimo turizmom i gosti zahtevaju sve zdraviju hranu i sve više se okreću u prirodi na način da to bude zdravije i za njihovu decu i za njih same. I onda sam ja našla način da u paradajz ubacujem samo šećer i so kao nešto što će ga držati, sipam u flaše i ubacujem u mašinu za sudove. Nemam pasterizator, ali imam program u mašini koji odradi pasterizaciju i to je to. I paradajz stoji isto kao da ste u njega ubacili konzervans. Evo, ostalo nam još malo i napunili smo mi jednu flašu. Može sa kilo i po paradajza, nisam sad sigurna. Ali ajde kažem sa kilo i po da smo uspili napravimo. Ja sam zaboravila da kažem da umesto konzervansa u paradajz može da se ubaci bosilje. Smilja, dakle ovo je pasterizator, ubacujemo flašu. Stavljamo poklopac. E, uključujemo na koliko? Na 95. Na 90. I koliko dugo se drži? Pa on sam ima temperaturu, isključuje. Da, kad postigne temperaturu, znači ovde na 95, on sam isključuje na... Zimnica je spremna. Tako je. Flaša zdravlja je spremna. Zadržali smo sve od nutritivnih elemenata. Možemo da konzumiramo već od ovog trenutka, ako to želimo. Ono što mi se najviše zapravo dopalo tokom ovog serijala priča o zimnici jeste ovo druženje sa Marijom, sa Smiljom, sa Draganom. Uživale smo, ćaskale, razmenile puno važnih informacija koje će svima koristiti na našem putu kroz zdraviji i srećniji život. I ovoga puta smo uspeli da zadovoljimo osnovni cilj rubrike protezanje, da bude ukusno, da bude zdravo, da bude brzo i da bude jeftino. Vidimo se sutra.